Izvolite, poslaniče. Morate da ponovite ovaj čin. Izvolite, gospodine. Zahvaljujem. Verovali ili ne, mislim da su u ovoj maloj raspravi u pravu i gospodin Šešelj i gospodin Radulović, a umesto da se skandalizujemo nad tvitovima, ja isto ne pratim to, pojedinih poslanika, hajde da se malo potrudimo da nam Skupština bude pristojnija i da manje liči ili da manje asocira na tu već pomenutu ustanovu, da ne kažem instituciju. Ja imam svega 3 minuta i zaista iluzija i nemam ambicija, sam toliko pametan da mogu 3 minuta da odgovorim na ono što je mandatar ovde govorio 10, 12, 13 sati u 2 dana. Ali u tom smislu bih ga takođe podsjetio i zamolio da pažljivo sasluša barem tih par minuta i da shvati najdobronamernije to malo što će se moći reći u tom periodu. Da li iko ovde u sali zna neko ko je govorio u evropskoj parlamentarnoj praksi čiji ekspoze trajao 6 sati? Nisam siguran da je to razlog da se hvalimo tim. Stvar je, naravno to deluje kao sitnica, ali ovde su mnogi govornici iz redova skupštinske većine tu isticali kao posebnu vrlinu. Sve se može reći relativno kratko. Nije slučajno da je 5 mandatara, 5 premijera posle 2000. godine svoje ekspozeje imalo u rasponu od, ne znam, 20 minuta do sat i po. Sve preko dva sata je zapravo nepristojno i ne može da drži pažnju. To znam ja, to znate vi i žalosno je što niko od prijatelja i savjetnika gospodina Vučića, odnosno mandatara, izvinjavam se na ličnom obraćanju, nije to mu rekao i prijateljski skrenuo pažnju. Da li isto tako znate u evropskoj parlamentarnoj praksi da neko ide 2 puta na vanredne parlamentarne izbore iako za to nema razloga ni potrebe jer ima apsolutnu većinu u parlamentu i nema nikakve proteste i nemire? Da li je iko u evropskoj parlamentarnoj praksi promenio 4 ministra odbrane, privrede, finansija u roku od 4 godine? Problem je u tome, i time ću da završim, jer nemam, kažem, iluzija da se može raspravljati o tome u ovako kratko, a nadam se ću dobiti pravo makar na repliku ako bude prilike. O politici se ovde ne može razgovarati, jer je politika aktuelne vlasti, prethodne i sadašnje, potpuno neuhvatljiva. Mandatar je u svom ekspozeu i najveći evropejac i najveći patriota. I veći evropejac od gospodina Jovanovića i veći patriota od nas ovde koji sedimo sa leve ili desne strane. Nevolja je u tome, draga gospodo, što vi time, uz pomoć medija i apsolutne kontrole elektronskih medija i tabloida, možete proizvoditi tu paralelnu realnost, ali to slabo funkcioniše u praksi. Ne bi vas... Poenta je u tome, i time ću završiti... I time ću završiti. Zahvaljujem predsedavajućem što pokušava da obezbedi regularnu atmosferu. Način na koji je vođena Srbija prethodnih godina, nemam iluzije da je ranije bilo dobro. Nije dobar, ne može se dobro završiti. A to kako se skupštinska većina, nažalost i mandatar, ophodi prema ovih 4-5 poslanika koji su pokušali nešto da kažu, nije dobar, nije demokratija, asocira neka druga vremena i na neke druge predele. Nije vama povređeno napadnuto dete gospodine Vučiću, vi ste napali gospodina Pajtića i njegovu suprugu. Nisam advokat gospodina Pajtića, to je realnost. Niste vi napadnuti od strane Radulovića, nego se vodi kampanja prljava protiv gospodina Radulovića. Oni nisu članovi moje poslaničke grupe, ali to je žalosna činjenica. Zahvaljujem. Izvolite, mandat. Trudio sam se da razumem i nije vas ovde 3-4, posle izbora ste govorili da ste gotovo većina i da je moguće i da formirate vladu. Ovde vas je mnogo više i za razliku od vas i svih drugih, ja sam ovde da odgovaram svakome od vas. Izvinjavam se što vas se ne plašim, već vam odgovaram. Govorili ste, mislim da je to
preskočiću. Želeo sam da citiram nešto iz Žikine dinastije, na što me podsjetio vaš govor. Ali... sem mržnje i ostrašćenosti u tajih nekoliko minuta ništa drugo nije moglo da se čuje. Naime, podsjetit ću vas, stvar je stila koliko ćete da govorite. Jedna Angela Merkel govorila je 2,5 sata. Njoj su aplaudirali stojeći 15 minuta, pa to niste rekli da podsjeća na neka druga vremena što ste govorili za vreme kada neko aplaudira 15 sekundi. Zato što vi o tim drugim vremenima govorite jer ne znate šta biste drugo. Zato što biste da vratite Srbiju u vreme kada ste otimali pare od Državne lutrije Srbije. Državna lutrija Srbije je jedina institucija u svetu koja je donosila minus našoj zemlji, donosila minus Republici Srbiji, zato što je davala pare Đorđu Vukadinoviću. E zato vama smeta ovo i zato ćete vi da govorite, i zato ćete vi da govorite o diktaturi. I svi drugi će da govore o diktaturi. A pogledajte kako ne umeju da trpe kada im neko odgovori. Odmah histerično reaguju, pritiskaju dugmad, viču, mašu, skaču i sve ostalo. Kako nisu naučili da im iko igde odgovori? Zato što su naučili da mogu da izgovore šta hoće. A da vidimo ko je diktator. Da li je diktator onaj koji se nikada nije pojavio u Narodnoj skupštini i nikada nije odgovarao narodnim poslanicima kao što su to činili predstavnici njegove stranke? Ili sam diktator ja koji sam došao da ih sve čujem, da ih sve saslušam i da im na sve strpljivo i trpeljivo odgovorim. Bez obzira na činjenicu što su učestvovali direktno u razaranju i lažnom, fiktivnom trošenju naših para ni za šta, za neizvršene usluge, za izmišljene usluge, samo da bi oni bili dobro finansirani i da bi obavljali svoju političku ulogu. Ni za šta više. Vi govorite ovde da neko hoće da bude evropejac i patriota. Ja jesam za ulazak Srbije u Evropsku uniju, nikakav eurofanatik nisam. Jesam rodoljub, volim našu zemlju i poštujem sve njene građane. I Srbin sam. To da sam Srbin nikada nisam menjao, za razliku od nekih koji su išli i na liste druge, manjinske liste da bi postali poslanici. Da podsjetim građane Srbije, da biste se dočepali fotelje u ovom parlamentu, bili ste Vlah. Pa nije prošlo, prošao je jedan ispred vas. Vama je falilo malo. Tražili su 0,4% glasova umesto 5% glasova da bi mogao da sedi ovde i da nam drži predavanje i pridike. I svakoga dana gledam šta je to što izgovarate i nikakav problem ja nemam sa tim. Što ćete vi da pohvalite jednog, drugog, trećeg, petog? Ja tu nikakvu razliku i ne vidim. I nema tu razlike. Zato što vaša jedina ideologija i vaša i nekih drugih pored vas i u blizini je samo Državna lutrija Srbije. To vam je jedina ideologija. Kako da se dočepamo Državne lutrije Srbije, pa makar optuživali Srbiju da liči na najgore mesto na kugli zemaljskoj. Pa makar sve najgore o svojoj zemlji govorili. Makar sve najgore o svojoj državi govorili. I ne interesuje vas šta, kako i koliko ste u stanju protiv svoje zemlje da uradite samo da biste se ponovo dočepali Državne lutrije Srbije. E, od Državne lutrije Srbije za vas više nema ništa. Sad te pare idu u budžet Srbije i idu građanima Srbije. E, tako da, i nemojte da pretite kako će da se završi. Jer ja iz ove zemlje neću da idem. Ni vas, nikog od vas ovde. Svih zajedno. Ne plašim se ni malo. I kad govorite o tome ko je kome šta pominjao, ja sam pominjao direktorska mesta, a ne da pominjem decu koja nikakve veze ni sa čim nemaju, koja su kriva što su nekada išla u neku školu i bila vrlo dobri đaci. Ali to govori o vama, jer patološka mržnja koju gajite zbog Državne lutrije Srbije, i građani Srbije treba da znaju, ja, Aleksandar Vučić, kriv sam što Državna lutrija Srbije više ne plaća reket Đorđu Vukadinoviću i što neće da mu plaća taj reket. I bit ću kriv za to i u buduće.
E, taj reket probajte da naplatite negde drugo, ali od državnih organa i državnih preduzeća taj reket više nećete moći da naplaćujete. Pričajte vi šta god hoćete, na jedno samo računajte. Nešto se sekirate, nešto brinete. Nešto vam vreme ne odgovara, nestrpljivi ste. Ja imam vremena koliko hoćete, nigde ne žurim. I mogu da odgovaram i da govorim, jedini sam predlagač. U skladu sa onim što ste donosili u ovoj Narodnoj skupštini, koliko želim. Vi donosili, svi ti koje hvalite, a ne ja. U skladu sa vašim pravilima, iz te Bavarske ili ne znam ni ja koje Nemačke, kako ste ih vi donosili, mi ih danas manje revnosno poštujemo. Kako da menjamo najviše demokratske postulate koji su oni postavili pred nas za narednih 50 godina. E, ali jedan od tih postulata ćemo da promenimo. I to za uvek. Nema više otimačine iz državne lutrije Srbije, pa čak ni za Đorđa Vukadinovića, šta god radio i ma koliko puta promenio veru i naciju. Zahvaljujem se. Đorđe Vukadinović, minute replika. Zahvaljujem. Da ste tako ne demokrate, jer svi znamo da niste i oni koji vam aplaudiraju znaju da niste, ali ste tako džeki, da ste takav džentlmen kao što ste se ovde u Skupštini predstavljali, onda biste glasali i podržali i savjetali svoj većini da omogući opoziciji makar 10 sati, znači duplo više vremena za raspravu, što niste učinili. Što se tiče promene vere za večeru, gospodine Vučiću, vi ste ovde jedini u još poneke svoje saborce koji ste menjali veru za večeru i to takođe svi ovde znaju. Manipulacija i pet puta pomenuta insinuacija sa jednim legalnim i legitimnim poslom. Ako imate bilo kakve primedbe, vi posegnite, imate vlast, institucije, pa preduzmite. Ovde u Skupštini obmanjivati javnost, moji stavovi nemaju veze sa bilo čim kakvim lukrativnim, ali vaši imaju. Vi ste prodali veru za večeru, vi ste u parijskom hotelu Ritz i drugim mestima se sastajali sa Stankom, Subotićem, Canetom. Vi ste, dragi gospodine Vučiću, i sada mi uskraćujete pravo da 2 minuta da odgovorim. E, uskraćujem, nego zvonim da vas i pažljivo slušaju. Vi ste potpisali briselski sporazum. Vi ste potpisali briselski sporazum i zato ste sada ovde. Vi ste uradili ono što nisu hteli ili smeli da urade ovi žuti, ali na njihovu dušu ide ovaj poslovnik, tu se jedino slažemo. I on jeste restriktivan, a vi ga još restriktivnije primenjujete. Što se tiče promene, vi ste postali protestant, ne znam da li ste Srbin ili niste, politički, ideološki, to svakako niste. Još 15 sekundi imam, pokušajte to izdržati. Vi bi volili da ličite na Angelu Merkel, volili bi da ličite na Putina, nažalost najviše me asocirate na Kaligulu i Nerona. Hvala gospodine. Evo vidite da nisam vas prekinula uopšte, bez obzira što ste 2 minute izneli neverovatne uvrede. Neverovatne uvrede, ali nisam vas prekinula. Ali dužna sam da vam odgovorim u vezi poslovnika, daću vam svakako svima bez problema. U vezi poslovnika. Nemojte, treći dan, tih 10 sati valjda, znamo koliko jedan dan traje, 24 sata valjda, treći dan. Govorite da opozicija ima samo nekakvi 5 sati. Sami sebe dementujete. Treći dan smo ovde. 16 puta 20 plus 5. Znači, nemojte da obmanjujete javnost. I da stalno pričate o nekom ugroženom pravu. Pravo su vam dali građani Srbije. Meni je jako žao što za vas i za vašu opciju nisu glasali masovno, pa da imate ovde 50 sati. Ali šta ćemo, građani Srbije sami vrlo dobro prepoznaju, nikada ne greše, bez obzira šta vi govorite o građanima Srbije, i glasali su da većinu čine ove partije koje sede ovam. I to je izbor građana Srbije. Nemojte da se ljutite na građane Srbije, da im svaki dan čitate lekciju zašto su vam dali samo 7 minuta da govorite na jednoj sednici. Nemojte nama da se žalite, ja nisam pravila ni poslovnik, a nisam ni izašla da glasam za vas. Prema tome, nemojte to da radite. To je ponižavanje parlamenta ako svaki dan izgovaramo izmišljotinu.
da ste nečim ugroženi. Nemojte to da radite. Ne možete da mi odgovorite, to ste čuli preko primera Vojislava Šešelja, ovde se radi po presedanu. A da, tako je, precedentno pravo uvedeno u parlament. Znači, Aleksandar Vučić želi da odgovori i ima pravo da odgovori. Ja želim da govorim, a... Dakle, mogli ste u samo dva minuta da čujete izliv besa, mržnje i sujete. Završili smo sa Kaligulom i Neronom. I Kaligulu i Nerona je istorija zapamtila. A vas ni jedan Vlah, ni u Neresnici, ni Manastirici ne pozna i neće nikada da zapamti. A ne bih ja bio ni Kaligula, nemojte da mi dobacujete, nemojte da psujete i nemojte da ste nevaspitani. Dakle, pristojnost se uči u mnogo ranijem dobu. Ja sam pažljivo slušao i sve uvrede pretrpeo i strpeo na najjednostavniji način. To govori o vašoj diktatorskoj prirodi, šta biste vi, samo da ste mogli da zavladate Manastiricom i Neresnicom, pa tamo još i ka Kučevu malo, i kakva bi to vlast bila, nego narod nije hteo. Vlasi prepoznali da niste njihov. A posle toga i Srbi prepoznali. Ali šta ćete? Da se vratimo mi na ono što je suština. Ne bih ja bio ni Kaligula, ni Neron. Već bih bio i De Gaulle, i sve drugo bih bio samo da ima državne lutrije Srbije. Ali državne lutrije Srbije nema. E to je problem vaš, gospodine Vukadinović. Vrata zatvorite kad izlazite, vrata. I nikakvu laž nisam izneo ni jednog sekunda. Uzimali ste pare od državne lutrije Srbije, od državne institucije za lažne usluge koje ste im davali. Jer vi o tome zašto ste pare dobijali, niti imate pojma, niti to radite. I to svi u ovoj zemlji i te kako dobro znaju. Pa koliko ima, kad ste mi govorili, Vučić pao na 40%, pa ispod 40%, pa nestao. To je bilo pre godinu i po dana. Ja sam se pitao hoćemo li cenzus da pređemo slušajući ta istraživanja. Onda sam shvatio da ste istraživanje radili za Manastiricu i Neresnicu. Ali tamo smo dobili 50%. Ni to niste tačno rekli. Što se tiče vere za večeru, da ja veoma poštujem protestante. Veoma poštujem Webera. Mislim da je to jedan od razloga zašto su ti, da je njihova religija jedan od razloga zašto su severni narodi u Evropi uspešniji od većine mediteranskih naroda. Ali to nema veze sa tim čemu ja pripadam i ko sam. Slučajno sam, ne mislim da je prednost, ne mislim da je nedostatak, ali sam ponosan na to. Srbin pravoslavne vere. I verujte mi, pobeđi... I verujte mi... I verujte mi, kao takav, vas, malo Vlahe, malo Srbe, malo neke treće, malo četvrte, pobeđivaću i na državnu lutriju Srbije, zaboravite. To vam obećavam i to vam garantujem. A danas ću da pročitam u popodnevnim satima kompletan vaš ugovor, da narod može da vidi kako ste pljačkali državne pare i kako ste otimali od naroda pare. Od ove sirotinje koju ovde tobože branite. Hvala vam najlepše. Vladimir Đukanović, povreda Poslovnika. Hvala, uvažena predsedavajuća. Ne bi se javljao zaista, ali preko nečega ne mogu da prođem. Naravno, reč je o članu 107, povreda dostojanstva. Ovde je govornik rekao da je koristio legalan i legitiman metod kako bi, jel tako, ušao u Skupštinu, pa između ostalog je tako se i predstavljao, drugačije promenio je, što se kaže, veru za večeru. Ja i svi mi ovde smo pošteno zaradili naš mandat. Ne dozvoljavam da neko na takav način kaže da može da se uđe u Skupštinu tako što ćete da promenite naciju. Ja sam Srbin pravoslavne vere, on može da bude Vlah, ali ja ga sad samo nešto pitam. Pošto svakako, svaka nacionalna manjina ovde predstavlja i želi da predstavi neke svoje probleme ako ima ili eventualno da ostvari neka prava. Ko je to vlaško selo obišao u kampanji da nam kaže koji su to problemi Vlaha naših, naravno, sugrađana? Hvala vam puno. Hvala.
Stvarno ne bi ovu sednicu da pretvorimo i da posvetimo Đorđu Vukadinoviću. To ćemo drugi put. Molim poslanika Đukanovića da povuče predlog da ne pričamo o Đorđu Vukadinoviću, da pređemo i da zaista razgovaramo o ekspozeu mandatara i o vladi. Molim Milovan Drecu neka se pripremi, Srđan Nogo. Milovan Drecu neka se pripremi.